Detinjstvo slavnih ljudi. Svet će se diviti mojoj svestranosti. Rođen sam u selu nedaleko od Firence, ali sam oduvek želeo da živim u gradu. Tamo možeš naći razne čudesne ljude, slikare, skulptore, arhitekte. Nije loše živjeti ni u prirodi. Tamo mogu da posmatram različite životinje i biljke i beležim sve što mi zapadne za oko. Moj bi otac želeo da postanem beležnik kao i on, ali me zanimaju sasvim druge stvari. Mašta. Jednoga dana dok sam tumarao oko sela, naišao sam na jednu mračnu pećinu. U njoj je bilo ogromno strašno čudovište. Ne znam je li bilo stvarno ili je samo plod moje mašte, no to nije ni važno. I onako više volim stvaran svet. Stvaran svet je najbolji učitelj. Na kraju krajeva, sve što znam saznao sam preko svojih čula. Tajno pismo. Kada god pođem negde, sa sobom nosim i beležnicu. Drugovi mi se rugaju što je svuda sa sobom nosim, a većina njih i ne ume da pročita šta u njoj zapisujem. Pišem levom rukom, pa ponekad pišem s desna na levo da ne bi zamrljao slova. A kad hoću da se postaram da niko ne može da pročita šta sam napisao, umesto mastila koristim limunov sok. Da bi se videlo šta piše, moraš da prineseš papir plamenu sveće. Znaš li ko je najčuveniji i prvi poznati levoruki čovek u istoriji? Padobran. Opsednut sam time da pronađem napravu pomoću koje ću moći da letim kao ptica. Dosad sam napravio samo jednu, koja mi pomaže da se ne povredim kad skočim sa velike visine jer mi usporava pad. Proučavam prirodu. Verujem da je priroda najveći izumitelj. Obožavam da posmatram živi svet, a posebno životinje koje mogu da lete. Satima mogu da sedim i posmatram ptice kako kruže nebom. Bilo bi divno kada bi ljudi mogli da lete. Pokušavam da napravim letelicu, ali zasad mi to ne polazi za rukom. Znaš li koja je slavna ličnost koja je pokušala da napravi prvu letelicu? Slikarski atelje. Ispunila mi se želja da živim u gradu. Tata nas je preselio u Firencu. Sada redovno odlazim u atelje Andreje del Verrocchia, gde učim od njega. Gledam ga kako izrađuje svoje statue, pa posle sam to pokušavam da napravim. Isto tako učim slikarstvo. Pravim boje i mešam ih. Najviše volim da koristim tempere i uljane boje, u kojima se kao vezivo upotrebljavaju jaja. Mehanika. U školi učim mnogo toga, a onome što me najviše zanima učim iz knjiga. Trudim se da osmislim razne naprave koje će ljudima olakšati život i sve svoje ideje, čim mi padnu na pamet, beležim u svojoj beležnici. Kada porastem, probat ću da napravim neku od tih mašina. Znaš li koji je umetnik izumeo brojne naprave i mašine? Šta misliš? Ko sam ja? Ja sam Leonardo da Vinci. Živeo je od 1452. godine do 1519. Leonardo da Vinci se smatrao najvećim genijem svih vremena. Danas nam je poznat po svojim slikama, ali se bavio i kiparstvom, graditeljstvom, anatomijom, botanikom, matematikom, fizikom i filozofijom. Njegovi spisi sadrže brojna zapažanja i skice, na primjer, njegova saznanja o ljudskoj anatomiji i nacrti raznih naprava. Mona Lisa. Kako je imao brojna interesovanja, Leonardo da Vinci nije stigao da završi mnoge svoje slike. Među onima koje je završio jeste i čuveni portret jedne žene. Ta se slika zove Mona Lisa ili Gioconda, a naslikana je uljanim bojama na drvenoj tabli. Danas se može vidjeti u muzeju Louvre u Parizu. Nakon što je ukradena iz Louvra, pa nađena posle 2 godine, postala je popularnija nego što je ikada ranije bila.
Renesansa. Renesansa, što znači preporod, jeste istorijski period koji je trajao od 14. veka pa do kraja 16. U to doba, najpre u Italiji, a potom u mnogim drugim evropskim gradovima, došlo je do procvata kulture, nauke i umetnosti. Tadašnji umetnici su bili nadahnuti kulturom antičke Grčke i Rima. Vrhunac tog perioda predstavljaju Leonardo da Vinci i njegovo delo.